biti ili ne biti? Stop, stop, ne. Znaš, mogu sam ja i sam da započem. Znam. Joco, neću u studiju. Okej. Okay. Ajmo nešto drugo. Daj mi devojku i ti dopisuj tekst. Znači, ljubav, glumac i lavni spalnici. To sve ovo moramo da nosimo. Mogu glumci, možeš i ti. I, odličan ti je taj kostim. Da, šmitka, kostim, dođi. Vidi, ti si bila tužna, sad si sve meni i dolazi on. Evo me. Odlič, idi na market. Vas dvoje se volite, a ti voliš njeg. Daj mi sneg! Ide sneg! Ne, batali. Ali ja mogu bilo koji mu... Stižu helikopteri! E, nećemo to. Treba mi ljubav, daj mi palku. Ne znam gde da letite, samo nam izađite iz kadra. Šećeru, ti se zna da i ti znaš da gumiš. Doću vam, doći. Ovde ćeš da stojiš. Joco, nećemo dan, daj mi noć. Noć. To! Slušaj, imaš ti više. A ja? Ti ideš doli, voliš i mnogo. A kako ću da se čujem? Deri se. Je kupljeno! Bravo. Šest, tri, dobro je. Jel se čuje? Dobro je. Snimat ćemo! Paš ti bolje. Zvuk! Ide. Kamera! Ide. Izvini. 1, 2, 2! Akcija! Od. Šta svetli to kroz prozor taj? Gle, to je istok, a Julija sunce. Maštaj više, maštaj bolje. Akademija umetnosti, Beograd.